Bjanka ide kod bake i dede, njene okice kroz prozor glede. Kad ćemo stići? Mamu pita, dok putuje, knjigu čita. Ujada pa već pomno čeka da Bjana dođe iz daleka. Sve je na mestu, spremna je ljulja, na ljulji jastuk da je ne žulja. Maca Mija po dvorištu skače, za Bjanku je umiljato mače. Veselo prede, igru traži, kućno pravilo za nju ne važi. Bjanka dolazi, sve grli i ljubi, ka bašti trči, vreme ne gubi. Tamo je čeka nešto što voli i čemu ne može da odoli. Baka Mika jagode ima, crvene, slatke, lepe su svima. Bjanka ih pere, prstiće liže. Bako, nema slađe ni bliže. Sutra je deda za ruku vodi, tamo gde Bjanki najviše godi. Prvo zolav, slon i meda, pa sladoled kupit će deda. Veče stiže, zvezde se žute, Bjanka se pita što svi ćute. Umor ih hvata, pada im glava, Bjanka veli, meni se ne spava.